U svakom slučaju možeš da sedneš, molim te. I kaži mi kada, recimo, kada se ti tako nadrogiraš, kakve halucinacije imaš? Da li imaš neke halucinacije? Hoćeš da ti pričam kad sam bio po Liždiju? Da. Znači imao sam... Čekaj, pusti kameru, brate, ja sam pre imao više fajte, brate, nego ti sparinga. Znači, pusti me da pričam, ovo pričam javno, ona. I, gledaj. Ne mogu. Ovo mora da pričam. Bio sam u metrou. Metro, radi, imamo prva klasa, druga klasa i ja jebe ga ulazim. Prelepa dama. Ja volim sve dame. To da. Znači, dame ovo parlamentu isto da se poštuju. Ne znam kom parlamentu, jebem li ga. Stoji. Pičke, prilaziš, ne bi bi prišao ti možda deli. Da. To je sam te pitanje, da. I onda nađem neku kutiju i karao sam tu kutiju celo vreme. Karao sam tu kutiju. Što si to radio? Zato što mi je bilo lepo, ono izašli te voz u metro i išao piću do jedan. Ali najgore mi stvar bila, odlazim negde kući, Black Flash dobijam. Otvaram, moje ulice se zove neki mali prolaz, veliki ulaz. Svijem se malo da ga... I ovo mi ide na kurac, sve mi je ovo da... Dolazi oni! Ne, oni nimdje, jebes nimdje oni. Sad dolaze oni! Ja idem desno mi vrata, znaš li oni treći, ono treba bude tamo štopajka svetla. Jedna ovamo. Ti izdeš tvoje sobe, brate. Desno ti kupatilo, brate. Treba kreneš levo. Svakom pijancu, znaš ono, alkohol, trava i to. Kaže jednako je srce i alkohol. Ti kreneš levo, ovaj krene desno, ti otvoraš. Otvoraš, traži svetlo, brate, ne možeš da nađeš, brate. A onda... I onda kad otvoriš ta vrata, svetlo. Zatvoriš ta vrata, svetlo. Ne, kurac. Zatvoriš vrata, nema svetlo. Otvoriš vrata, brate, ima svetlo. Joe, izvini, jedno malo pitanje. Pazi, imaš u WC, izvadiš i pišaš sve to tu. Znaš što je to? To je bio frižider. Što je to bio? Frižider. Frižider. Frižider, pišao sam po hrani, brat. Frižider, otvorio sam ili ovde desno kupatilo, ne mogu da dovatim vrate ovde levo. Otvorim sam onoga. Ja ga otvoram, zatvoram. O, ono se pali još svetlo. Eli ono električni glupi ima tamo sve to i ulaznim vratima, to stari onaj električni. Op, tap, otvoriš, pišeš, brate. I onda ga bude. Čekaj, samo jedno pitanje još za tebe, ili može? Kaži mi sad, u ovom trenutku, da li si... Ja sam kao Ferrari, brate, da li si ti... Pričaj mi šta, o čemu ću pričati? Brate, ajde, samo malo, čekaj, samo malo, molim. Reci mi, da li si ti sada konzumirao nešto? Da. Šta? Travu. Jel tebi dobro sad? Ne, ja tražim, brate, da se legalizuje druga ovde u travi, brate, zato što mi treba tokom medicinska potreba.